Nedelja 28. oktobar 2012. godine, ne samo da je posljednji dan 57. međunarodnog sajma knjiga u Beogradu, nego smo mi završili program. Znači, sad je negdje oko 18 časova. Tako je. Aco, krenuli smo na ti, završavamo na ti. Ako posle ovih 8 dana... Jeste, ja se jako radujem što ćemo se opet vidjeti za godinu dana. Ja. Ja se nadam da se vidimo u ovom sastavu za godinu dana. Kako da počnemo? Čega da krenemo? Imali smo na desetine okruglih stolova, tribina, promocija knjiga, promocija filmova. Kaže, krenemo redom. Trebalo bi početi od knjiga, trebalo bi početi od činjenice da je prvi put posle 13 godina okupljeno celokupno izdavaštvo sa Kosova i Metohije i pod istim krovom prezentovana na sajmu knjiga. To se do sada nikad nije dogodilo i mislim da je to jedan od najznačajnijih segmenata prisustva Kosova i Metohije na sajmu knjiga i svega ovoga što je Kancelarija za Kosovo i Metohiju organizovala. Prvo zato što su izdavači sa Kosova i Metohije mogli i sami da vide gde su, znači ne samo da upoznaju Beograd, svet, Srbiju sa onim što rade, nego i da sami provere i odmere se sa svojim kolegama iz drugih gradova i drugih regiona, gde su i šta su, da se prikaže, dakle, čitava jedna izdavačka produkcija, da konačno i Kancelarija za Kosovo i Metohiju i Ministarstvo kulture i, znači, uopšte država Srbija vidi na kom nivou je izdavaštvo i po kvantitetu i po kvalitetu, a da sve to, kažem, bude sabrano pod jednim krovom, potpuno ravnopravno kao i drugi delovi Srbije. Mislim da je ta poruka jako važna i da je to i politička poruka, ali i poruka da je kultura zapravo trenutno najvažnije oružje sa kojim se čitava država bori tako za Kosovo i Metohiju, svoju južnu pokrajinu. Takođe, da se stvorio jedan, ajde da kažemo da je ovo početak jednog kulturnog fronta, što je do sada nedostajalo. Eto, prvi segment, mislim da je ostvaren u potpunosti. Bili smo pozicionirani na dva mesta. Prvo mesto je štand Hala 1A. Tu su bile i te tribine, i promocije, i koncepti, projekcije filmova. 45 izlagača na 280 kvadratnih metara bilo je smešteno u sali 4. Ali 4 i moram reći da su oni zaista oduševljeni, da im je toliko pažnje poklonjeno i medijske, a i od strane države, odnosno Kancelarije za Kosovo i Metohiju koja je to organizovala. Kada pričate s njima, zaista, pa evo, od većina njih, 90%, nikada nije izlagalo na sajmu knjiga, niti ih je iko pozvao da prezentuju svoje stvarnošte. Dakle, u Kali 4 je zaista bilo živo, a ljudi su veoma zadovoljni. Ali pređemo i na Kalu 1A, tamo je organizovan bogat program. Ali 1A, ja sam poneo naš program, jer... Ja sam ga i znam napravno. Ti ga znaš, ja sam pokušao ovih dana i ne znam, izgleda da si nešto inteligentniji možda od mene, ali... Pa nije, samo sam bio angažovan kao urednik programa, pa je logično da ga znam. Jeste, ja ništa nisam radio, ovako. Ne, Marko, to ću tek reći, šta je Marko radio, da ne biti sam u sebi. Nedelja. To je poslednji segment. Nedelja. 21. svečano otvaranje. I sajma i štanda Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Malo više od toga. Već tada su počeli da govore da smo mi zapravo organizovali sajam u okviru sajma. Organizovala Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Prvo i zbog prostora i bogatog programa koji smo najavili, a drugo što je već to samo otvaranje gde su bili prisutni, naravno, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin i ministar kulture i medija Republike Srbije Bratislav Petković, koji je i otvorio tako štand Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Tada se već je postalo jasno da smo mi glavni događaj, jer smo više imali posetilaca na otvaranju štanda nego što je bilo prisutno na samom otvaranju Beogradskog sajma. Zato je ta nedelja bila važna i mogu da kažem da je prevazišla sva očekivanja i medija i nas samih organizatora. Nismo očekivali taj
i toliki broj ljudi. Što se zadržalo, naravno, svih dana održavanja programa u hali 1A, naše tribine su bile najposećenije, to su i rezultati ankete koje je Beogradski sajam radio u ovoj hali 1A gde su održavani programi. Da, i takođe imali smo stalnu postavku izložbe fotografije, koja je bila svih 8 dana na štandu kod nas. Jeste, i tačno izložba fotografija i izložba knjiga Slavičevih pisama. Svih 8 dana kod stavku. Svih 8 dana je trajalo, to je otvoreno u nedelju, bilo je prisutno kao izloženo, nije bilo prodajnog karaktera. Hoćemo na ponedeljak? Pa ja bih išao po segmentima, na primjer, tribine, da pomenemo. Evo, mi smo na Sajamskim hronikama govorili... Analizirali sve, sada bi bolje bilo neki zaključak da izvedemo, a ne da po programu dugo će trajati. Hoćemo se držati tribina onda sam. Pošto su one, da kažemo... Jednog koncepta ja bih volao samo da obrazložim i kao urednik programa kakav je bio koncept planiran. Aco, izvoli. Ako mi dozvoliš malo. Aco, dozvoljava. Dakle, zadatak, cilj ovog predstavljanja Kosova i Metohije na sajmu knjiga bio je da se pokaže, osim izdavaštva, i aktuelni trenutak u kulturi Kosova i Metohije. Reč je o srpskoj kulturi na Kosovu i Metohije, zato je, pored književnosti, posvećena pažnja i televizijskom stvaralaštvu. Prikazano je niz dokumentarnih filmova, takođe i Narodnom pozorištu u Prištini koji su izveli i pozorišnu predstavu i kamare. Osim toga imali smo i muzički program. Po prvi put je na sajmu knjiga u Beogradu svirala jedna punk rock grupa Osam Fefer iz Kosovske Mitrovice. Dakle, želeli smo da u okviru čitavog tog koncepta pokažemo, dakle, da ukinemo neke stereotipe koje važe o Kosovu i Metohiji, bar kad je u pitanju Beograd. Nije to samo folklor, tradicija, duhovnost, što je jako važno. Nije to samo ni kulturna baština i manastiri, iako oni imaju neprocenjivu vrednost, iako na njih treba staviti akcenat, iako su oni najvažniji. Ali na Kosovu i Metohiji postoji svakodnevna kultura, znači postoji pozorište, iako nema zgradu, ali izvodi predstave po blatu, po njivama, na stadionima, u portama, crkava. Postoji, znači, i urbana kultura, postoji čak 10 rock bendova u Kosovskoj Mitrovici, Leposaviću. Znači, želi smo da prikažemo jednu celovitost kulture na Kosovu i Metohiji, o kojoj se uopšte u Beogradu nije govorilo. I to jeste još jedan od najznačajnijih, mislim, stvari koje je urađeno. Ukinuli smo određene stereotipe. Mediji su to bili, prikazali su i mislim da se sada... To baš želim kako si, kako smo zadovoljni pažnjom medija koju smo imali, da li smo uopšte imali, da li smo imali u dovoljnoj meri i to što smo imali, da li je bilo prenako istinito ili neko imao neke lične amonizitete prema određenim pojavama. Pa naravno, to je slojevito pitanje. Naravno, imajući u vidu značaj ovog događaja, da se nešto prvi put dešava, da je država stala iza toga, da se borimo za Kosovo i Metohiju, pažnja medija onda nije bila na zadovoljavajućem nivou, to je moj utisak. Iako su mnogi mediji izveštavali povremeno i puštali u glavne dnevnike ovaj događaj, ali kažem, imajući u vidu značaj, moglo je biti posvećeno više pažnje. Ono što je za medije problematično, to moram reći i sam dolazim iz medija, jeste da kada je bila tribina posvećena Kosovu i Metohiji u medijima, da, iako su došli predstavnici medija sa Kosova i Metohije i severno i južno Libra, mediji iz Beograda, iako su najavili učesnike, nisu se na kraju pojavili. Znači, u 5 do 12 oni su jednostavno otkazali svoje učešće, bilo je samo su predstavnici 3 medija, bili Večernje novosti, Pečat i Frankfurtske vesti. Svi su uredno bili pozvani? Bili uredno pozvani i odgovorili, imali smo imena i prezimena ljudi koji će govoriti, oni su i najavljeni u programu. Šta misliš zbog čega? To možda svedoči o problemu i strahu. A zašto misliš zbog čega? Da li možda sad, ja postavim pitanje, pitam, dajem neki odgovor, da li možda zato što nisu hteli, smeli, imali hrabrosti ili bi bilo zabranjeno da pogledaju u oči svoje kolege iz profesije koji rade
južno i severno odigra. Verovatno i jedno i drugo i treće, ja sam rekao to i na početku, postoje određeni stereotipi kako se predstavlja život na Kosovu i Metohiji. Postoje jedni stereotipi gde treba reći kako kultura na Kosovu i Metohiji ne postoji. Sad, kad vi to ukinete i kad organizujete ovako nešto 8 dana, onda je logično da to ne želi kao prvo niko baš da pokaže. Nema kulture, gde nema slovo knjige narodne, tako je, i onda se sada to malo kvari. I sada kada oni treba da govore o tome kako predstavljaju Kosovo i Metohiju, jer to je bio cilj, verovatno su imali određenu neprijatnost sa svojom dosadašnjom politikom koju su vodili. I to mislim, to je lično moje mišljenje. Niko nije dao zvanično. Tako je, to je neki opšti utisak i to je jedina tribina gde se učesnici nisu pojavili. To je isto veoma zanimljivo. Ustima je ostavilo činjenica da su predstavnici medija sa Kosova i Metohije došli, a beogradski kojima je sajam, što bismo rekli, iza ćoška. I koji su bili tu, prisutni za to vreme na beogradskom sajmu. Ali nema nikakvih problema, mi smo sve snimili. Moje mišljenje da su u medijima bili vrlo malo, veoma, kakav god pridev i glagol treba ići ispred malo zastupljen. Ja sam rekao da je to i moj utisak, bez obzira na to što ne možemo reći da nas nije bilo po medijima. Zaista je u određenim segmentima i to reprezentativno. To se treba napraviti analiza, znate, mi smo ovde radili, ne mogu sad da pouzdano dam odgovor na to koliko je bilo prisutno, ali će sasvim sigurno Kancelarija za Kosovo i Metohiju to pažljivo izanalizirati u narednom periodu. Ono što želim da kažem, što je jako važno, međutim, mnogo važnija i najvažnija poruka i ovoga sajma knjiga, ovo ne sme da stane. Znači, Kosovo i Metohija mora da bude prisutna i na 58. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu. Takođe, ono što je isto zadatak države i Kancelarije za Kosovo i Metohiju je da dobro izanalizira ono što je ovde urađeno, da se prati rad kulturnih institucija i svih onih učesnika koji su gostovali ovih 8 dana, da se vidi gde treba pomoći, šta treba afirmisati, šta treba postaknuti ili gde su eventualno mane. I da onda na drugom predstavljanju imamo i određenu selekciju. Rostov shvatio, svi oni žele da se takmiče sa svojim kolegama u Beogradu i međusobno i treba razvijati te neke pozitivne tokove. Kaži mi par imena, značajni su svi koji su učestvovali, možemo reći da su najznačajniji posjetioci. I samo da to kažemo, najposećeniji smo. Naša tribina, iako je ovo prateći program, je bilo stalno gužva. Dobili smo nezvanične informacije, smo dobili od devojaka i momaka koji su vršili ankete tokom svih 8 dana na svim štandovima na kojima ima program. Mi smo ubedljivo najposećeniji i ubedljivo najbolje ocenjeni. Da, to je po rezultatima ankete nezvanično. I do toga ćemo probati da dođemo. Nego šta sam teo? Sve je bitno, sve je važno. Par imena. Da ne izdvajaš nikoga, nego samo par imena ljudi koji su učestvovali na ovim tribinama u ovih 8 dana, u okruglim stolovima, čije smo projekcije, filmova, knjiga, imali prezentacije, promocije. Ne volim to u ovom trenutku da govorim, jer bi to značilo da favorizujemo nekoga i nekog da zaboravljamo, tako da ne bih sada nijedno ime izdvajao, sve je u programu, sve je zabeleženo, hvala svima koji su učestvovali, stvarno ne bih favorizovao. I strancima, i domaći. Ono što moramo da kažemo onima koji su naravno dosta pomogli ovde, Narodno pozorište u Prištini obezbedilo čitavu tehničku podršku i na tome naravno hvala, iako nisu bili obavezi, učinili su to dobro delo i to bih morao posebno hvala direktorki sajma. Hvala direktorki sajma, šefici projekta Veselog zbogstva Mirinu Lukić, koja je stvarno učinila sve da se ovo organizuje čak i kada je nastupao Kosan Fefer, juče, tako da... Imali smo taj problem sa mojim od juče omiljenim bendom, punk bendom, bar Kosan Feferom, ali smo ga prevazišli na obostrano zadovoljstvo i ja se nadam da ćemo sledeći sajam, da će Kosan Fefer i drugi rock i punk bendovi sa Kosova i Metohije imati malo, mislim, tu ću probati da utičem na tebe kao glavnog urednika programa, da im daš malo više posla. Ako budem, naravno. Sam inače radi do 9:30, ali mi ćemo zamoliti da radi do ponoći.
pa da se to ipak organizuje. Naravno, ali treba da vodite u Beograd. Između dva sajma mora nešto da se dešava u Vajsoli. Ovo je znači početak jedne priče koja mora da se nastavi i do ovog sajma. Znači, mitrovački rock bendovi moraju da gostuju, da oni gostuju ovde, ali mora se veća pažnja pokloniti, na primjer, i tom segmentu kulture. Kada već njih pominješ, nije samo sajam, sajam je možda i najmanji prostor gde bi trebalo da nastupa punk rock bendovi. Kada je zvanično počela sa radom, je uradila dosta tih stvari i dosta projekata, a danas baš nam je i danas posljednji dan sajma bio i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Aleksandar Vulin u poseti. Isto smo nekoliko stvari sa ljudima stupili u kontakt i zamolili su nas da rešimo neke stvari, mi ćemo ih rešiti, jer ne možemo sve vi znati, iako je direktor kancelarije gospodin Vulin često u našoj južnoj pokrajini Republike Srbije, boravi tamo često. Mi, kako sad ovo zvuči, a mi se upoznajemo. Naravno. Mi se upoznajemo. Ovo je bila jedna prilika da se... Treba da se upoznamo još više. Naravno. Treba da se upoznamo još više, jer mislim da je tim, znam iz priče sa našim narodom, predstavnicima našeg naroda sa Kosova i Metohije, drago im je što je konačno država stala iza njih sa punim svojim kapacitetom. I posledno treba reći, kada je bila tribina sa našim inostranim gostima, gde su bili Evgenij Baranov iz državne televizije, koji stalno moraju na Kosovo i Metohiju, najviše priloga je napravio i poznao Rusiju i sve šta se tamo dešava, ili italijanska spisateljica Marija Lina Veka, koja je toliko knjiga napisala i govorila o zločinima koje su učinili nad srpskim stanovništvom. Zanimljivo je, na primer, da njih nikada država do sada nije pozvala. Evo, to mi je rekao, na primer, Baranov. Oni su uvijek to sve radili samo inicijalno. Mislim da je vreme da se i to promeni, kao što je u pitanju nevladni sektor, tako i ovo. I evo, ovo je pokazano. Ovo se menja, pokazalo se na sajmu knjiga da postoji takva i volja i inicijativa. Sledeći sajam, neću puno, to je daleko da odemo od ovoga, jer imamo još nešto kažem, si mogli pričati celu noć. Naravno, mnogo je to stavno. U ovom sajmu, ovih 8 dana, uspeli smo da koliko sažmemo da ljudi, program bude, programacija bude interesantna. Jer ja sam to spomenuo na par naših priloga i sajamske hronike, zanimljivo. Rekao je Kosovo i Metohija jedno veoma važno pitanje, ali smo uspjeli da Kosovo i Metohiju prikažemo iz više uglova. Imali smo ozbiljni tribina, pa sad će opet ko smeta kabare, pa Kosovo Peper, tako dalje. Pa dobro, napravili smo, pa to jeste bio jedan od naših zadataka. Ko je stajao meni je, kogod je bio na sajmu knjiga, meni je žao što uopće nije bio na sajmu knjiga, ko je bio na sajmu knjiga, a nije obišao štandove Kancelarije za Kosovo i Metohiju, taj je mnogo propustio, ali nema veze, bit će na internetu. Sljedeće godine će možda doći. Kaži mi, ko je sve čvrsto stao i koji su to ljudi stajali za ovog jednog ogromnog projekta? Što se zove Kosovo i Metohija pod jednom zastavom, pod zastavom Republike Srbije na 57. međunarodnoj sajmu knjiga. Naravno, program, znači u hali 1A, Založen Metovski, u halu 4, u potpunosti organizovala Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Kao što je ovdje programu potpisano, urednici programa bili su Nenad Trajković i Aleksandar Kuđer, to sam ja, Trajković i kao organizator. Ali osim toga treba pomenuti ljude, nadam se da ćeš i ti pomenuti, koji su zapravo bili glavni realizatori i na svojim plećima izneli čitav teret svega ovoga. A tu pre svega mislim na Marka Kneževića, koji nije dao samo ključnu podršku tehničku, nego je bio zapravo prisutan da reši svaki problem, bukvalno 14 sati dnevno dok ovde trajemo da reši svaki problem, osim toga i da čitav materijal video na sajtu Kancelarije za Kosovo i Metohiju prezentuje.
A naravno, pored njih sam već istakao Narodno pozorište u Prištini i Vladu Donca, koji su sve u tehničkom smislu realizovali i naravno da pomenemo i vinariju Olimpić, koja je gospodina Nebojša Brekovića, koja je često tu sve ovo vino i pijemo, tako, koji je često tu bio domaćin i brinuo da zaista atmosfera bude dobra i gosti se osjećaju dobro. Ali oni koji su stvarno na svojim plećima to poneli, molim te da kažeš nešto o njima, da ih navedeš. Ja ne želim da kažem, ti kako si me nahvalio, ja sam dobio 3 voda u gostima, ja sad sve što kažem pokvarit ću sliku sam o sebi. Ne o sebi, nego o ljudima koji su realizovali taj program. Pomeni im imena, imam ovde spisak. Imali smo 10 momaka i devojaka koji su nam pomagali. I koji su bili zaduženi za realizaciju programa, tako da. Sve i svašta šta je trebalo, počevši od deljenja ovih programa do rešavanja sitnih stvari, reći tako, do rada na štampu. Sve šta nosi jedan sajamski dan sa sobom. Ti si Jaco radio dosta, ja sam radio dosta, gospodin Trajković je radio dosta, bilo je tu i Goca i Jeca, ali svi su radili, ali moramo odati priznanje i Arseniju, i Gorjani, i Peđi, i Nebojši, i Marijani, i Nataši, i Svetlani, ne znam, si zaboravili nekako? Ja sam naravno nisam. Da tvoje duše će biti. Nisam, ne. Tvoja ekipa koja je koordinirala Marko Težević. Ja ne znam, apsolutno se nisam plašio da nećemo ovo izneti kako treba. Ali jednostavno, kad vi vidite taj neki sjaj u očima i zadovoljstvo ljudi iz Kosova i Metohije koji su došli da izlažu na Beogradskom sajmu knjiga, koji su došli da se prezentuje njihova knjiga, da promovišu svoje filmove, da sviraju. Jednostavno, nije teško. Nije teško, znaš šta, svako ko se uhvatio da se bavi Kosovom i Metohijom, taj je prihvatio negde ljubav i borbu kao postulate života. Tako da onda ništa nije teško. Naravno, taj je prihvatio verovatno i stradanje, što to tako bio, pa ćemo sada vidjeti kako će se završiti. Jednu stvar, počeo od Sajanskih hronika pa do ovog zaključka, nismo želeli da budemo sterilni, da imamo 16 reflektora iza mene i tebe, da budemo u kravatama, da učimo napamet tekstove kad se obraćamo ili da pišemo. Nikad nismo pisali tekst šta ćemo govoriti, nikad ništa nismo učili napamet. Jednostavno, normalnim rečnikom smo prenosili, mogu reći, pre svega, a bio je objektivan, naš pogled na, što se kaže, jučerašnji dan. Tako je, veoma smo to iskreno uradili, baš onako kako je bilo, a onda je automatski to i istina. Jer sve drugo je onda šminka. Namerno smo odabrali i ovaj model razgovora u dogovoru, tako pre toga, da bi jednostavno pokazali da smo sve ovo radili na ovaj način kako smo želi, onda je to moralo da bude onako kako je u trenutku i takav je čitav program i bio, tako se i prezentovalo Kosovo i Metohija. Ovo jeste Kosovo i Metohija. Ovo jesu mediji, ovo jeste kultura, ovo jeste pozorište, muzej, izdavači, kulturne institucije, park Oraško Princesa. To što ste videli, to je Kosovo i Metohija. Imaš li, Aco, moj, da kažeš, za kraj nešto? Pa ja sam mislio da je ono kraj kad sam rekao svako ko je odabrao da se na bilo koji način interesuje o Kosovu i Metohiji, taj je izabrao ljubav i borbu kao postulate života. To je dobro. Bude li završna reč na meni, trajiš. Ako sve bude kako treba, na 58. međunarodnom sajmu knjiga ista ekipa radi, ovaj put, naravno, ovo je bilo odlično, ali 58. potrudit ćemo se da bude bar 2 puta bolji, u svakom smislu.
mada je to teško, ali trudit ćemo se. Hvala svima koji ste posjetili štandove Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Hvala svima koji su uopšte i bili na sajmu knjiga. Hvala Beogradskom sajmu. Hvala Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Hvala državi Srbiji. Hvala našim volonterima. Hvala tebi, Aco. Hvala tebi, Marko. Bilo mi je zadovoljstvo da sarađujem s tobom, iako si me nervirao nekoliko puta, ali ja... Pa i ti mene, ne brini. Vidimo se sledeće godine. Pozdrav.